Mi smo generalno imali, da ne kažem, tu filozofiju da se obraćamo kupcima na neki drugi inovativan način i upravo ta filozofija je nešto što je nama pomoglo u krizama, posebno sad tokom korone, to su društvene mreže. Mi smo i na početku, kako kažem, sagradili biznis na osnovu tog stava da je to najvažniji, da je to najvažniji kanal komunikacije s našim čitaocima, pošto se gotovo isključivo obraćamo tinejdžerima, ali tokom korone to bilo posebno od pomoći. U poslednje vreme od, da kažem, najvećeg značaja za nas bila mreža TikTok. Ono što je meni se čini bilo najvažnije je to kada sam tu nagradu predstavila svojim mladim čitaocima, zapravo čitateljkama, negde sam im možda pokazala kako eto mogu da sanjaju i mogu da se nadaju možda nečem većem u kasnijem životu nego što u tom trenutku smatraju da im pripada ili da je moguće.